Znate kako, kada je reč o manifestacijama, festivalima i sajmovima, jako je teško održati se tih nekih par godina. Svaki epitet tradicionalno nekog festivala i manifestacije nakon 10 i više godina. Ovo je 7. po redu festival staroplaninskog jela. Bitno je održati se, bitno je da to selo prepozna i zajednica kao nešto što je jako karakteristično bitno i prepoznatljivo za sam kraj. Tako da mi je drago zbog toga. U isto vreme i 9. naučno-istraživački kamp. Verujem da i cela Srbija i šire znaju ljudi za ovaj naš festival jer jeste autentičan, da se radi o staroplaninskim jelima, o nekim možda i gotovo zaboravljenim receptima, da udruženje žena sa sela Temštanka nosi jako veliku ulogu kao i savjet mesne zajednice, a da smo mi kao turistička organizacija i grad Pirot tu da pružimo svu logistiku i podršku i na neki način promovišemo i prezentujemo sve one naše manifestacije, a sve u cilju jer važimo za neki gastro-turistički centar jugoistočne Srbije i nosioci smo nagrade jedan za lokalnu gastronomiju i jedno evropsko prestižno priznanje. Negde preko 10 učesnica će biti u kategoriji pripreme staroplaninskih jela i negde do 10 učesnika u kategoriji pripreme staroplaninskog gulaša, naravno koji mora da ima osnovne karakteristike začinskog bilja, pečuraka i nekih ostalih elemenata. Zavisi kako će biti vreme, naravno to nas ne sprečava, mi smo spremni za manifestaciju i očekujemo posećenost kao i svake godine. Ova manifestacija je takmičarskog karaktera. Ko će ovoga puta? Znamo da ranije je bilo zvučnih imena, kako je ovoga puta, kada reč o žiriju i onih ljudi koji će ocenjivati kvalitet jela. Pa pravo da vam kažem, mislim da imamo dosta naših kvalitetnih ljudi iz ove oblasti koji mogu da budu u ulozi žirije i nekih oni koji stručno ocenjuju sva ta jela. Tako da ćemo se ove godine skoncentrisati na naše ljude kuvare ili neke ljudi iz tog domena, profesionalci koji se bave ovim poslom, ali će sigurno biti i posjeti nekih sa strane koji na kraju krajeva i sami dolaze, kao što je Lepi Brk ili neko drugi. I sveta kulinarstva, mi smo tu već počeli jedan veliki projekat sa njima, trebali smo u junu da nastavimo to snimanje, opet je centralna uloga bila udruženja žena sa sela i iz Temske, iz Vora i Krupca, međutim zbog lošeg vremena u junu odložili smo snimanje za prvu polovinu septembra, tako da će se i ta neka gastro ponuda Pirota sa nekim širim obeležijama naći na RTS-u i nekim nacionalnim medijima, a vezano je opet za pripremu hrane i ono što na neki način karakteriše pored ostalog Pirota.